ali smo mi na svoje radno mesto u Skupštini Kosova, u našem poslaničkom klubu, gde smo se zatvorili, gde želimo da protestujemo na jedan miran, demokratski način, bez provokacija. Imamo jedan jedini cilj, a to je da iniciramo sastanak sa komesarom Hanom, koji sutra dolazi u Prištinu, gde želimo da mu prenesemo našu veliku zabrinutost zbog taksi koje su uvedene od 100% na robu koja dolazi iz Srbije i da mu kažemo da se, ako se te takse u što skorije vreme ne sklone, imaćemo velike probleme ne samo Srbiji na Kosovu, čiji smo mi predstavnici, nego će svi građani Kosova imati nestačicu mleka, vode i hrane. U poslaničkom klubu sve do dolaska Hana u Prištinu da se sastane sa nama. Ovo najprej je sada, hajte skoro. Musi biti u piskak tu.